Napadi na predsjednika i njegovu porodicu sve intenzivniji. Zašto se u političke svrhe upotrebljavaju deca i kome porodica nije svetinja? Ovo je tema o kojoj ovoga jutra govorimo sa našim gostima u studiju ovoga jutra, gospoda Nebojša Bakarec, Dejan Anđus i Saša Jovanović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Odrastao si sa braćom Vučić, zajedno ste navijali, volili sport. Je li moguće da Danilo Vučić kao sin predsjednika navija, da proživi neku mladost kao što je njegov otac, ti, njegov stric? Odmah da ti kažem, zbog toga sam i došao drugi dan u kratkom roku. Dobro je da si krenuo od mene. Sada, prošli put smo krenuli od gradonačelnika Šapca. Ovaj put sam ja taj među trojicom nas uvaženih sagovornika koji treba da kažem nešto prvi na tu temu. Meni je teško da o tome govorim, ali tako? Zato što smo mi 30 godina bili svakodnevni prijatelji. Neobuzdana mladost. Prvo, Aleksandar, Andrej Vučić i ja, nema šta da nismo radili. To su bila i turbulentna politička vremena. I predsjednik Vučić i ne krije šta je radio. I tuče, i navijanja u Zagrebu, problemi. To je nešto još ranije. Ja govorim o ranim 90-im godinama. Dakle, mi smo išli zajedno i na utakmice, sva trojica. A kad se rodio Danilo, i on je, kako se zove, kao mališa krenuo našim putem da ide na utakmice. Taj dečko, prvo ja Danila znam iz kolevke. Dakle, kad smo se šalili Vučić i ja na njegov račun, znači znam ga kao bebu u kolevci u još starom stanu. Jednom prilikom, znači anegdota od dva minuta, da ne gubimo mnogo vremena, meni ga je Vučić poverio, išao je na službeni put, još je bio u opoziciji. Mislim da je išao u Sloveniju negdje, ne mu se setim sad najpreciznije. I ja sam došao po Danila, Ksenija ga je spremila majka, obučen sav u crveno, belo od glave do pete. On je bio dete tada 6 godina možda. Nije pošao školu i sa mnom je otišao na utakmicu Zvezdinu. Zvezda imala neku kaznu zbog navijača, ovo ono. Znam da me dočekao, da nas je dočekao Goran Vesić. To je 2010. godina, 9. 8. 9. nemam pojma. Sve vreme sam vodio računa da mi ne padne, jer će ovaj da me skalpira, znači ubiće me. Čovjek je otišao u Ljubljanu, zvao je svakih pola sata, više zvao da pita za rezultat Zvezdine nego što je zvao da pita za sina. Samo je pitao, jel dobar? Rekao, nemoj da bereš brigu, znači fenomenalan je. Pošto smo mi bili u loži, ona Zvezdina loža, znaš kako je, dole provalija 30 metara, on se sve vreme naginjao, ono da vidi igrače, zato što smo daleko, a prazan je stadion, pa da čudamo i ambijent, on je bio dete. I ja sve vreme ga držim od pozadi, da li imao treger ili kaješ, ne mogu sjetiti, mislim, kaješ da mi ne padne dole preko ograde u proveliju. Znači, to bi bio kraj i za mene u životu. Znači, ja nisam od 90 minuta utakmice, 5 minuta nisam gledao utakmicu. Držao si ga na oku, da? Sve vreme sam ga držao sam ga bukvalno da mi ne preleti preko noga. Jer smo sedeli prvi red one lože, onolika ogradica. Znači, ja sam od tada stekao fobiju, malte ne da ne smijem do danas da idem avionove. Šalim se, naravno. A Danilo, dečko, dete, nikad se u životu nije bavio ničim drugim nego ovo što moj otac govorio da radi, da ide da stvara, da ide u školu, da se zaposli i tako dalje. Nikad u životu nisam čuo da se bavi fudbalom u bilo kom drugom obliku. Osim što voli fudbal. Osim što kažem ti što je navijač postao od ranih nogu. I to ne zbog Aleksandra, oca, toliko koliko zbog Andreja strica. Znači, više ga je Andrej zarazio fudbalom, sportom. A ja ću sve zaboravim jednu scenu. Bio neki... I majka je zvezdašnik, Ksenija je naravno navijač. Neki meč reprezentacije, da li je to bila Srbija ili je tad bila još Jugoslavija. Luka Đinđić posle atentata nije izlazio nikud iz kuće na dedinju. I Ružica me pitala da li bi mogao s Vedranom da povede mi Luku na utakmicu. To je bio prvi njegov izlazak iz kuće posle ubistva njegovog oca. Ja sam poveo Vedrana i Luku dole niz Dutice Bogdana i naišao sam na Vučića i Danila. Danilo je bio sav u zastavama,
spremali su se ne, ne prekidam te, slušam te, što, i, da čuju gledalci. Ne, i onda posle toga otišli smo u Mekiju i Luka je zvao Jovanu sestru i kaže, evo, mi smo u Meku. Evo, oni nigde nisu izlazili... Vučić i Danilo odveli da. Luku... Da. Đinđićevog umek. E, ali tako ja moram da se umešam sada u ovaj razgovor samo zbog jedne važne stvari. Da li čak i na ovaj način mi treba da govorimo o nekome ko apsolutno nije deo našeg političkog života, nije javna ličnost, sin je predsednika jedne zemlje i to je jedini njegov, da misliš, kažemo... Misliš mi kao mi ovde kao ili društvo, generalno kao javnost? Ja ću da kažem samo jednu rečenicu pa da čujemo ostale sagovornike. Dakle, mi sad treba da, uslovno rečeno, vi koji ga poznajete... Lepo je što ne znamo Tadićevu decu, Đilasovu decu. Rekla si jednu reč u ovom pitanju i izlaganju, a to je čak. Nema tu čak. Radi se o tome da se Vučić izbaci iz takta, on je pribran čovjek i on se mnogo dobro poznaje, mnogo dugo se znamo. Jedino gde je može da pobesni, da pobenavi, to je napad na decu, napad na porodicu. Na njega lično... Na brata, na majku, na oca. I to je suština cele priče. Znači, ja mogu slobodno posle ovoga da izađem iz studija, nema potrebe više da govorim. Dakle, to je suština priče. Inače, nikakav... Dakle, Danilo se ne bavi nikakvim futbalom. Voli futbal. I tako da je. Znači, dečka napadaju bez ikakvog razloga. Pa evo, vidio si onaj napad, sedi u kafiću i gleda na televiziju. A zar ima pravo da... I još nešto, izražavam solidarnost ovim putem i sa majkom. Dakle, jer sad je Vučić u fokusu kao predsjednik Republike, a to isto posmatra i majka, majka Ksenija, o kojoj se manje govori da podnosi također tu svoju žrtvu. Ja znam šta su napadi na porodicu i samo sam to hteo da kažem. A kako gledaš ovo? Te on je menadžer Vlasovića. Te su opustili priču. Milomire, ja sam neko ko poznaje sve tajne ove zemlje. I znaš menadžere, i znaš... Prvo, ne postoji niko relevantniji, bitniji u ovom gradu da ga ne znam lično ili da mu ne znam biografiju. I rod i poreklo. I dešavanja unazad 30 godina. Znači, samo mi treba malo da se nekad prisetim nekih događaja. Znači, za mene tu nema nikakve nepoznanice. Ja počeo sam sa time i završavam sa time. Ja Danila poznajem kao dete iz kolevke. Znači, znam kad se rodio. I bio sam na svim rođendanima do skoro. Znači, do Danilovog punoletstva ne postoji rođendan gde ja nisam bio gost u toj porodici. Tako da je besmisleno da ja odgovaram na ta pitanja. Radi se o ozbiljnoj igri političkoj i ozbiljnih službi da se izbaci iz ravnoteže Vučić i to su ozbiljne službe. I još nešto, pošto sam ja prošao sve to za razliku od običnih smrtnika, to je jezik simbola. Znači, prvi sam juče rekao u jednom neformalnom društvu, čim su mi pustili tu vest, koja je naravno, znači prva moja rečenica bila to je sve laž i tako da je, to ne treba ponavljam, besmislica, budalaština. Ko je izvor i ko je danas datum? I čovjek mi kaže iz SPS-a, kaže, druže, pa rođendan, rekao, znači ja sam zaboravio, nisam bio godinama na rođendanu, samo mi promakao taj datum, to je jezik simbola. I ovo što Vučić kaže, to je tačno, taj tekst je spreman ranije. Dakle, kada rade službe destabilizaciju da ti izbace iz takta, da ti izbace iz ravnoteže, postoji jezik simbola. Kao što je Milošević izručen na Vidovdan, kao što su na Vidovdan mnoge stvari. Pa ja bi ti rekao, recimo, iz mog života neke sekvence gde su se poklapale datumski stvari i tako dalje, iz nekih mojih ličnih iskustava. Tako da je to za mene laka knjiga za čitanje. Kažem, to sve u 5 sekundi mogu... Kako ti čitaš? Ja mogu da se nadovežem na Dekija zato što su kompatibilne priče. Smo nas dvojica nešto i energetski, inače kompatibilni po emocionalnom... A ste se posvađali malo pre... Ne, smo glumili pre tobom. Nisi shvatio. Nisi shvatio to lažno. Nego da se vratimo na ovu temu. Ne možemo, nas dvojica nikad se posvađamo. Nadovezat ću se u smislu toga da sam ja sticem nekih životnih okolnosti bio... jako blizak prvo sa Ksenijom, ali znam Danila, ti kažeš i staro, kada su prešli u novi stanak, smo živjeli zgrada do zgrade. Ja znam iz prastara. Da, da. I sad meni, ono što mene u celoj priči najviše nervira, ja bih voleo da je recimo Danilo možda
iskvarenije osoba, neko od tih, nalik nama dvojici, ne mogu da kažem da smo iskvareni, ali smo to malo uličarski vaspitavani za razliku od njega, ali onda bi imalo bi nekog smisla da recimo neko može da... Šta bi rekli kad bi se Danilo ponašao kako ste se vi ponašali? Pa ne, upravo to. Pričaš o nama dvojici ili o Vučića dvoju? Ali mi smo imali taj, mi smo imali to vaspitanje koje se na severu prvo obavljalo. 5-6 haosa gdje sam ja bio prisutan i Aleksandar i Andrej Vučić. A igrom slučaja, i tad je bio dete, pošto je bio jedan napad na nas trojicu, zapravo je Vučić bio meta, provokacije, a Danilo je bio dete isto s nama došao na utakmicu, pošto je krenulo dobacivanje i tako dalje. I sad u jednom momentu ja sam ga sklonio rukom iza mene, on je dečko, inače Danilo je sada hrabriji od svih nas zajedno, to ti ja tvrdim. On je tada bio dete, zatečen situacijom, on je bio, malo mu je drhtao organizam, kako ti kažem, znači, prvi put je došao u takvu situaciju. On je zapravo žrtva, kako se zove, bavljenja poslom svoga oca. On je dečko, ni kriv, ni dužan. To je tako. Da, to je tako, ali vidi, on ne ni kriv, ni dužan. Ja sad ne znam kako da se to zauzdam. Ajde što ga oni čine, što ga oni pokušavaju da ga čine krivce. Meni je juče razmišljam... Nije, ko će da naprave kao Marka Miloševića? Ali ti kada braniš neko, ti kada pokušavaš da braniš neko... Sve jasno, Marko. Ne, to je isti sistem. Mare, ali ti ako neko krećeš da braniš ekstremno i da staješ na stranu bilo koga, sada ovom prilikom Danilo, nas dvojice imamo tu, nazovi nesreću, što smo ga privatno poznajemo, što smo znali rasti. Ja znam kad je rastao i on i Milic. A kada braniš nekog, ti automatski, kako god da taj neko nije kriv, ti ga stavljaš u poziciju nekog ko se brani od nečega. To nešto, da li izmišlja na krivici ili nije, stavlja običnog čoveka, aha, evo ovi ga brane. Poenta priče da njega nemaš od čega da braniš. Jer, ajmo ovako hipotetički, da jeste menadžer Vlahović. Ne razumem šta je tu problem. Da jeste menadžer Vlahovića. Da jeste, a nije. Što kaže on, moji drugari su Darko Šušnjar, Darko Anić, Jestra, koji su menadžeri, rade na jedan pošten častan način. Ne razumem. Jer oni sad svi treba se osete kao poniženo, jer je zanimanje kojim hipotetički se brani predsjednikov sin je nešto jako loše. Šta znači da jeste, na primjer? Ali nije. Pa dobro, nije, ali da jeste, jer su oni našli... Jer su onda oni našli neko zločinačko... Još gori je bio kontekst. Potpuno mi je nejasno čega ga brani. Ovde je kontekst bio još pokvareniji, to rade službe. To ne rade amateri. Prva rečenica koja kaže da je menadžer. Pazi Vlahović. Pa druga rečenica, baš zato što je Vlahović u žiži. Pa onda druga rečenica je faktički nije menadžer, ali stoji za te agencije. Pa se onda kriminalizuju ti ljudi koji su u toj agenciji. Pa se spominje Grga. Pa onda Talijani. Pa onda kad mi kažu objavili italijanski mediji. To mi liči na ono kao Made in Italy. Nekad kad smo bili klinci, pa to je kao onda sigurno dobro. To je samo trik da se krene od toga, od priče da je menadžer Vlahovića, da bi masa se zalepila za tu informaciju da je reč o Vlahovića. I onda se neće... I čekaj. I onda se sad, da recimo menadžer Vlahovića, znači Vučić sad neće se kandidovati na predsjedničkim izborima i otjeraće Rio Tinto i ovim šatrolozima, ovim lažnim ekolozima će da kaže izvolite bre, ljudi u skupštinu, nije vam mesto na ulici. Ako treba, to je sljedeća tema. Ti ne razumem. Molim vas, pošto se ja baš ne razumem. Ultimatum ka predsjedniku Republike. Da, evo ja ću samo da pričećem. Evo da čujemo gospodina Bakareca. Čak, pošto se ja, evo, potpuno se ne razumem, jel... Da je ovo istina što piše Danilo je menadžer Vlahovića. To je staro 2 mjeseca. Dobro, znači, to je ključna stvar. Ma slušajte... Ne, prvo je trebalo je mjeseci da Krik ubaci tekst u talijanske novine. Dobro, tako je. Znači, prvo da znate, znači, preko svojih medija i ljudi i novca, Đilas i Šolak su preko Jadranke Drinić, koja je 3 godine u bekstvu od naših organa, nedostupna, živi u Italiji, bila je Đilasova i Šolakova direktorka, uspeli su da plasiraju jednu rečenicu pre nekoliko mjeseci. Je to plaćeno? Ovaj, pretpostavljeno, kako ćete drugačije da ubacite jednu neistinu koja nikakve veze nema ni sa čim u VAR Republiku. Neću da upadam čoveku reč, da čujemo. I onda su čekali namerno 2 mjeseca da pošalju poruku, ovo što je Dejan govorio, simboličku, na rođendan da puste ovu vest. I to je ključna stvar. I šta ćemo da radimo? I šta ćemo da radimo? Moramo da ga branimo. Zato što, pazite, recimo, Danilo je hobi fudbal. Da mu je hobi, recimo, numizmatika i filatelija.
oni bi ga optužili da je pokro marke, da je pokro novčiće u Narodnoj banci, da je kriminalac koji međunarodni koji trguje markama vrednim. Znači, izmislili bi nešto drugo. Dobro, da su ga optužili znači, da je makro, imalo bi smisla, da, pričamo dobro. O tome. Ali slušajte, znači, cilj je naravno neko... njegov otac, glavne mete su i Andrej i Danilo da se dehumanizuju. Ja sam u Skupštini do sada, evo i danas sam se pripremio, imam da postavim na početku u podne. Počinjemo poslaničko pitanje koje se tiče, to je već jedno peti put, ljudskih prava. Postavljam ga povereniku i zaštitniku građana i poverenici za zaštitu ravnopravnosti i ministarstvu za ljudska prava, koji se ni jednom do sada nisu oglasili ni po jednom napadu i ugrožavanju ljudskih prava Danila Vučića, koji nevin, mislim, njegova krivica jedina kao Jozef K. je optužen, ni za šta, jest, to je sin predsjednika. Znači, da se postavi pitanje i zašto ove kontrolne i nadzorna tela, znači institucije koje sam sad nabrojao, ni jednom ne reaguju da stanu u zaštitu, ne, barem ne, nekim maleckim saopštenicima. Protiv njega je sve dozvoljeno. Ma, da, i drugo, imate napade na prostorije. Evo, posljednji je bio, uništene su prostorije SNS Novi Beograd na Ledinama. 60 puta, ja imam evidenciju, tačno, dan, prostorije, kolika je šteta. Nijednom ovi zaštitnici građana nisu reagovali kada su na ozbiljno uništene. Neki ljudi su povređeni u tim prostorijama. Jednom su prostorije od 60 puta i zapaljene. A to se upetorostručilo, ti napadi, od 18. kad se Đilas vratio u politiku. No, znači, cilj je da se dehumanizuje. Imamo udruženi zločinački medijski poduhvat i ovde. Samo da vas podsjetim na poslednji slučaj, to je Spin, koji im nije uspeo. Kad su poslali preko poverenika za informacije, pazite, troje ljudi da kontrolišu sajt vinoteke u kojoj radi Danilo. To smo razrešili. Gost je bio, jasno nam je da je to sve bilo po zakonu. Da otkrijemo koja vina ko pije. Nije, jasno nam je bilo šta je. Postali njih troje da kontrolišu jedan sajt, kao da će gajbe i džakove da nose. Pritom je jedna ta žena bila član DS-a i bila je kandidat Tadićev, a njena majka radi isto kod poverenika za informacije. I četvrti je, znači, te institucije dobro. Danilo Vučić nije zaštićen kao bilo koji drugi građanin od svih provera, inspekcija, shodno njegovom poslu i onome što radi. Šta radi tamo? Dakle, on ne treba da bude zaštićen. A nije to njegovo? Pa nisu otišli kod Danila, došli u njegovu vinariju gde radi. Znači, nije ni njegova vinarija, nego na njegovo radno mesto. A otužili su ga, puštali su i vesti da je on stoji, da je on vlasnik. To je velika i uspešna firma koja ima veliko prodaju, malo prodaju, sajt, vinoteku. Šta oni s ovim hoće da dobiju? Hoće da Vučić izađe, da odgovori. Pažljivo me posmatraš, pokušavam da, kako se zove, dopustim da svi sagovornici nešto kažu. Inače, ako upadamo jedni drugim u reč, onda je kakofonija. Ovo što je rekao Nebojša je sve tačno. I ovo što je rekao kolega je također sve tačno. Ja samo nisam stigao u onom prvom delu izlaganja da kažem, prosto sam ja ekspert za te stvari. To nije tekst iz italijanskih novina. To je rekao gospodin Bakarec sad. To nije tekst iz italijanskih novina. To je odavde poslato i to samo formalno izlazi u Italiji zato što je to zemlja u kojoj igra Vlahović. Dakle, taj tekst nije pisao nikakav italijanski novinar, to je odavde odaslato. A što se tiče napada na Danila, oni traju... Čekaj, pošto taj tekst, on kaže... Reko, ne može... Ja mogu da ti analiziram svaku rečenicu, evo slušam. Evo, recimo, oni kažu da je Danilo Vučić kao menadžer rekao Vlahoviću da ne produži ugovor s Fiorentinom. To će vjerojatno u Italiji izazvati neke reakcije. To će pasti italijanska vlada. I onda će da bude optužen Vučić da ruši vladu u Italiji. Da navijači Fiorentine iznesu transparente protiv Vučića. Tako je, i da ga sruši. Da se to svi... našeg idola u mrski nam Juventus. Pošto se mrze Fiorentina i Juventus. Oni hoće da naprave... Pa onda treba da transparenti na stadionima protiv tog zloglasnog Vučića, njegovog sina, zato što, ali pazi što Vlahovića prodaju u Juventus, jer Juventus ima najviše navijača, a istovremeno i... A možda i Newcastle koji je kupio princ iz Haudiskara. A čeka, što su crno-beli jedni i drugi, i to ćemo simboliku da nađemo. Znači, vidi, možemo se sprdom na ovu temu, ali ovo preozbiti. Ti znaš da ja sam se godinama družio sa sadašnjom drugom suprugom Jovice Stanišića, Lidijom Vukašinović, tada sada Stanišić. Tada je bila udata za Branislava Tabu Popovića, mog prijatelja. Hokejaša i Nojera. Nisam ga vidio godinama. Ja sam ga vidio sad, pre 2-3 mjeseca. I kako se zove, ja sam, po ceo dan smo se družili.
Ja se sjećam onda tih priča, naravno meni su i onda bile jasne. Lidija mi kaže, šta je Jovica tada kaže, ja, pošto ona bila stalno protiv Slobe, a Jovica je gledao stalno nešto da sputa tu situaciju. I ona stalno priča protiv Miloševića, ovaj njegov šef službe, dok nije pao u nemilost. I on stalno nju učutkuje, nemoj malo o tome da pričaš, ona i Frenki i tako dalje. A poenta priča... Nije valjda Frenki bio protiv Slobe. Ne, oni su pričali te interne priče. Mogu bi ja sad da ti pričam o tome. Ali ona meni tada kaže, e, rekao mi Jovica, samo da se Mira ne dokopa tog aparata, ti ne znaš kakav je to bunar bez dna. Dakle, tu kad krenu da se fabrikuju tekstu, i to, meni jedan prijatelj iz službe kaže, jako dobro ga poznajem, kaže, to je lavirint. I to je spirala. I tako se gradi tekst. I ti od tog teksta dobiješ, pa ti imaš američke filmove. Dakle, Fiorentina. Pa sada Danilo Vučić prodaje Vlahovića Fiorentini. Pa idu transparenti protiv Vučića. Prodaje ga, izvini, Juventusu. A sve navijačke grupe mrze Juventus jer on ima najviše navijača. Pa sada to treba širom italijanskih stadiona da bukne o tom Vučiću. Da Vučićevo ime bude na transparenti. A kada to sve saberemo sa demonstracijama ovde, onda će biti to pobuna Evrope protiv nekog... Možda će da izađu da blokiraju ono sole stradu, da ne mogu da prolaze. Pa će onda na to da se nadovežu navijačke grupe ovde, koje su već počele da pišu transparente vezano za Rio Tinto i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je akcija i sad ja ne znam šta će biti potezi naše države, naše, ne znam ja, službe, kontraslužbe i tako dalje. Znači, to je akcija. Taj tekst, svaka rečenica je navlaka za sledeću. Ne, to je sve osmišljeno, to je navlakuša. I otvara mogućnosti u 50 pravaca da ide akcija. Pa, pazi, a neću sledeće... da pričam najbizarnije stvari, što može doći do atentata. To nas traži, što navlačiš ludake. Što može da se kaže italijansku mafiju. Da je u obračunu, tako je. Viš, kako mi čitaš misli? A italijansku mafiju da navuče? Sve može. Sve može. Koja je povezana sa crnogorskom mafijom. Pisao si knjige o tome, čitaš mi misli, nadovezujemo se Mariću. Ali sve se sliva u jedan isti levak. Mogu smo namazani i ti, a da ne znamo. Na čijem se dnu nalazi i jedna jedina osoba. Dakle, to je otac. Dakle, da nije... Vidim, Ksenija i Aleksandar su imali sreće da su Milicu isključili iz cele priče, što mogu takođe da bude... Ne, oni traže slabije karike da ga gađaju preko... Na Milicu ne ide ova vrsta napada zato što smatruju da je bumerang efekat, da je kontra efekat kad se napada žena. Ne, neko mi kaže, ovi nisu normalni, ovo je strašno. Mada da ti kažem, ne vero da se kriminalizuje najmlađi, kako se zove, izvinjam se... Vukan, on je hologram. E, moram da vas pitam samo jednu drugu stvar. Vukan je hologram i za Vukana se završava tu uvreda. Vukan će vjerovatno bude vlasnik Rio Tinta dok malo da ospe, što nije, dok on dođe na redu. A ovaj odrastao dečko, video sam ga od 190 cm, da je živ i zdrav svojoj majici i ocu, Danila, e, on je ta meta. Moram da vas pitam sada ovako. I ta priča potiče još o Belivuka i tako dalje. Ovo je samo završnica. Gde se pravi granica toga da su to napadi da bi meta bila zapravo Aleksandar Vučić? Njih nema granice. A gde je granica toga? U Srbiji nema granice. U Srbiji su granice pobrisane između moralnih i nemoralnih stvari odavde. Ali niste čuli što želim da pitam. Dete čije goda je već čovek, nije dete. Se razumemo, Danilo, ako se ne verujemo, ima preko 24 godine. Ako si primetila, ja ga zovem dečko. Dečak. Dobro, evo da za vas jeste dečko, ali... Za mene u 52 godine, on je mladić. Vidi, moja čerka ima 28 godina i dalje je dečko. Uzimam u obzir činjenicu da sam se ja udala sa 23 i postala žena. Dakle, on je muškarac od 24 godine. Jeste, a kako onda se brani u ovoj situaciji? Hoćete li vi mene čuti? Pa, ne. To je nemoguće. Jasno je da je to nemoguće. Želim da pitam da postoji mogućnost da neki tamo Danilo ili kako god se on zvao, koji je sin predsjednika neke zemlje, stvarno ima neke kriminalne radnje. I sada kažu oni, to što je on sin predsjednika ne znači da treba bude zaštićen od istine. To, gde je istina? Pitan, gde je granica? Evo, mi sad iznosimo istinu. Istina će se pokazati na izbori. Nadam se da ste me razumeli i šta sam želela da pitam. Tako, ali mora da postoji neki osnov razuman, recimo tamo, recimo da je okruženje u kome on radi, recimo Danilo, kriminalno. Radi se o vinoteci, o
kompaniji koja je super ugledna i nije bilo, recimo, razloga da ovi idu tamo u kontrolu da kontrolišu sajt. Znači, ne postoji ni jedan razlog osnovane sumnje i drugo. Mi ne znamo i nećemo da znamo i mi to u parlamentu kažemo 100 puta. Ni kako se zovu deca Dragana Đilasa, ni šta rade, ni kako se zovu Marinikina deca, ni Borkova, ničija. Ali to je postojalo, izvini, postojalo je. Maki, to je živelo tako. Ja sam bio u pisanim medijima i sećam se kada smo Kurir napravili svojevremeno, posle nekih par meseci mi smo krenuli da kidamo javnost i svih oružja. Dakle, sećaš se, to su bile naslovne, niko nije bio pošteđen. Ali jedno se znalo. Ne prelaziš granicu, ne ulaziš u porodicu. To je bilo svetinja. Za nas, ljude koji smo u medijima spremni bili na svaku vrstu iznošenja istine i stavljanje glave tamo gde se ne stavlja, postojala je jedna svetla tačka. Dakle, to je porodica i to se pobrisalo. Danas su deca zapravo u prvom prstenu mete. Kada imate onu metu, centralna meta je otac, u prvom prstenu su deca. Deca su bila van mete. I to je ono što je najpogubnije trenutno na ovoj javnoj političkoj sceni. Ali meta su samo deca predsednika Vučića i, recimo, sin brata Siniše Malog. Ne, tačnije, predsednik Vučić je meta, a ovo je sredstvo. Dakle, je li tako gledamo? Samo da kažem, u parlamentu sve poslaničke grupe su branile, recimo, decu, što ovi neće nikada rade, oni ih napadaju, decu Aleksandra Vučića. Mi smo branili decu Aleksandra Vučića u onom slučaju kada je on imao porodično nasilje koje je izveo on i za koje je on kriv pred svojom decom. Dragan Đilas. Porodično nasilje Dragana Đilasa. Mi smo branili i njegovu suprugu i njegovu decu. Ali nismo nikoga maltretirali. I niko se ne zanima šta rade ćerke Dragana Đilasa u Londonu. Koga to zanima? Samo ako treba da ih štitimo, štitit ćemo ih. Naravno, ni Borisa, niti bilo koga drugog. Ali to su vam grozotni dvostruki standardi. Niti znamo koliko imaju dece. Zato što ova elita žuta, i sa tim završavam, oni misle da su oni vredniji od bilo koga i da su njihova deca treba da budu zaštićena, a naša deca su meta i bezvredna i mi smo ljudi nekakvog drugog kova, nivoa, bezvredni, krezubi sendvičari i našoj deci mogu da rade šta god hoće. Da li Danilo Vučić ima političku aktivnost? Pitaš? Ma nema. Koga on nema? Bilo koga ko zna odgovor. On je samo simpatizer. Isto kao i njegov brat, ali drugo, to nije protivzakonito. On nema funkciju u državi nikakvu. Nema nikakvu. Znači, on se trudi. Dejan je tome govorio, on je skroman, mlad. Znači, trudi se da bude manji kao i Andrej od makovog zrna. Ali mora da živi, mora da diše, valjda ima ta prava neka ljudska, građanska. Navija za Zvezdu, da, voli kad Zvezda pobeđuje. Da ne bude zatvoren. Kad reprezentacija pobeđuje. Jer inače, šta je posledica ovoga? Da ne bude ovako. Posledica je da su svi u zatvoru. Šta još treba da im stavimo na nogicu? Evo, čekaj, ti si Suzana Vasiljević, savjetnica za medije predsjednika Vučića. Ona predložila juče da Danilo Vučić tuži talijanski list Republiku. Šta dobijamo s tim? Dobija. Vidi da ti kažem ovaj... Ili treba da ti kažem? Ja bi prvi, da je moja čerka u pitanju, ja bi prvi isto posavjetio. Znači, da mnogo ne filozofiram, ja sam ja filozofski tip, isto koji ti. Evo, ako ti kažem, prvo sudovi, manje više, to zanimanje svuda u svetu su prestali da postoje. Dakle, čovečanstvo treba da smisli... Dobro, su ogromne oštete u Italiji. Samo sekund. Čovečanstvo treba da smisli neke nove modele regulisanja tih stvari, jer to odavno više nije to. I pitanje je da li ikada bilo. To hlebinsko verovanje u sudove. Moje pokojne babe, znaš kako se zove... Pošteno pa na sudu. To je jedna bajka za naivne. S druge strane, to još uvek postoji. Dogod postoji, dogod postoji formalno, treba iskoristiti te mehanizme. Naravno, ti mehanizmi neće ništa pošteno presuditi. Ne postoji nikakav sud u Italiji koji će stati na stranu Danila Vučića, nego će stati na stranu italijanske politike i italijanskih službi i nekih jačih službi koje deluju. Interesa je. I interesa. I to je italijanske tajne službe, ako je u interesu destabilizacija Srbije. Treba da tuži da bi ta istina izbila na površinu, makar u zemlji Srbiji, gde je napadnut kao meta za svoga
oca. Dakle, da je otac meta, on je ta pomoćna meta. Na kraju se ispostavi maltene Danilo veća meta nego otac. Dakle, zbog Srbije, jer mi živimo u Srbiji, delujemo u Srbiji, govorimo srpskim jezikom, i zbog političkih dešavanja i životnih dešavanja u Srbiji, on treba to da uradi. Što se tiče italijanskog suda, tu sam krajnji skeptik. Da će tu biti bilo kakva... Ali, Anđus, oni su vidjeli da napadati... Jer ako se radi o organizaciji koja je to sve i zamislila, i ostvarila, i napisala, i plasirala, teško je verovati da ta organizacija ne zna ishod potencijalnog, kako bih rekao, režiranog suđenja. Ali, Anđus, gledaj, oni su vidjeli da više ne vredi napadati Aleksandra Vučića. Ne, ja sam to rekao na početku. On prvo i uživa kad ga napadaju, da im odgovori, poentira to. To mu je duševna hrana. E, i on pitanje, možda čovjek u sebi. Da li on treba da ide na konferencije štampa, da odgovara na svaki napad, ko zna koga bio. I onda su sagledali, analizirali. Ajde, kako ćemo više da ga pogodimo? I rekli su, idemo ovom metodom. A ti si me pitala za bavljanje politikom i da se bavi. Šta je tu strašno, inače se ne bavi. Ja sad ću ti kažem isto jednu anegdotu iz detinjstva njegovog, a to je, on je bio u to vreme, a to su 90. godine kad smo svi bili tu i razrastavali se, ja i moji školski drugovi, Dragan Šutanovac je otišao u Demokrata i ja u Radikale, on je naravno bio vatreni radikal u smislu podrške svom ocu, govorim ti kao osnovnoškolac, ne srednjoškolac. Evo, i sad smatra da je njegov otac previše prozapadni. I tako dalje. Ali posle jednog, ne znam, godinu i po dana razgovora, Ksenija mi kaže, ti nemaš pojma koliko on prezire politiku i tako da njega to uopšte ne zanima. Onda je verovatno opet ušao u neku fazu da ga to zanima kroz drugove i tako dalje. Hoću ti kažem, on je dečko tražio sebe u svemu tome. Znači, ima oca koji je popularan, koji je generalni sekretar tada radikalne stranke, ja neću pričam sada. Šta je? Majka javna ličnost novinarka, baba javna ličnost novinarka. I na kraju je Andrej pretvoren u javnu ličnost kao brat predsjednika. Vlasnik pola Srbije, inače. Čekajte, porodica Vučić dođe oni vanzemaljci. Hajde da definišemo. I da se bavi, ne bavi se... Sin predsjednika jedne zemlje legitimno sme da se bavi politikom. Legitimno sme da bude i menadžer. Idemo dalje. Legitimno sme da bude vlasnik vinarije. Sme li da bude menadžer? Ništa od toga nije... Sme li legitimno? Pa evo, pitama je... Svuda u svetu deca političara se bave politikom. Pa evo, Aleksandar Šešelj je naslednik Vojislava Šešelja. Ti pričaš tamo u Srbiji. Pa evo, ajde da... Evo ti čerka Donalda Trumpa. Šta ćemo sa Trumpom? Eto, dakle, sme. Evo ti sir Stoltenberga. Znači, sme da bude predsjednik stranke. Smeli da drži vinariju, sme. Smeli da bude menadžer fudbalera, sme. Smeli da bude navijač, sme. Smeli da bude pekar, sme. Ono što ne sme, ne sme da bude kriminalac. A ovdje se radi upravo o tome da ga kriminalizuju. Upravo to želimo da podelimo. Samo su izdavili pogrešan način kriminalizacije. Od toga smo krenuli. Taj tekst je samo oblanda. Forma je menadžerstvo i Vlahović. A ti dalje kad čitaš tekst ti vidiš ovo o čemu pričamo 40 minuta. Vidim da hoće Nebojša nešto da kaže. Samo još jedno, naravno, vi ste sve ovo nabrojali. Ali ono što on je osnovno, to sam već rekao, ali da ponovim, zato što to ljudi ne znaju, kao nije važno, ne ugrožavaju njegova osnovna ljudska prava. Sva sreća te je Danilo mora da bude štićeno lice. Oni ugrožavaju njegov život. I to sam rekao. On je u životnoj opasnosti. Sva sreća, kažem, da je štićeno lice. I još jedna, ovaj spin. Neko bi ga napao na stadionu. Ova laž koju su plasirali. Malo. U svim Đilasovim medijima stoji jedna gadost na kraju. Da je agencija, to jest da će agent, to jest da će Danilo da uzme na proviziji 3 do 5 miliona evra agencija, pošto je on agent. E, to je pronevera, to ne sme, pa makar on bio kogod. Govorim vam, znači oni stvaraju utisak da je Danilo, i to su kad su onu vreću pominjali, da on deli vreće para, da je on druli bogataš i kriminalac koji će da uzme na milion evra. Pa ne, ali zašto bi bilo provizija? Niko ne radi volontar, nijedan futbolski menadžer nije volontar, neki humanitar. To je to neistina. Odmah da kažemo, futbolski menadžeri uzimaju od 8, zakonski, od 8 do 10%. To znači ni to sme. Ali radi se o tome da su
on time ne bavi. Bavi se pa i ne znam Ristić. Ne, pa tu dolazimo. Zato što mene zanima sledeće u vašem izlaganju. Gde je nivo igrice? Kad ode na letovanje u Italiju ili da ode da obiđe muzeje u Milano, možda bude priveden u... Je li tako? Je li to sledeće? Kao što je bila zabrana ulaska u Crnu Goru. Razumeš? Što je menadžer. Mislim, zbog toga može bude priveden. Ne, otkriveno je da je njemu bio zabrana ulaska u Crnu Goru. Zato što se kriminalizuje ovim tekstom. I onda bi morao Vučić, odnosno država Srbija, da uzvrati tako što ćemo mi da privedemo 3-4 italijanska ovde državljanina koji pitanje je ovaj... Kako se zove, ko šta radi u ovom gradu? Ovo se internacionalizuje, pravi se haos. Ja vam garantujem da će... I zašto je tema fudbal, izvinjavam se, da pustim Nebojšu, zašto je tema fudbal? Zato što privlači milione masa. Zato što možda se izlije ova priča na tribine, u navijačke grupe. Naravno, da si rekao tamo nekakav fan ako neke... Pa pozorište, da ste rekli pozorište. Da, hoće da bude upravnik pozorišta. I pošto je fudbal. A bilo bi glupo da su napisali Ronaldo, pošto je tamo Mendes. To je malo tumač, da. Zaključak. Znači, upravo je Vlahović gurnut u bitu. Treba Danilo da tuži, jer je on u pitanju. Italijansku La Repubbliku. Mada je to i to je pitanje. Može da uđe u labirintu. Ali La Repubblica, niti bilo koji italijanski list, jedan i drugi su objavili, nemaju nikakvog dokaza da je on agent, moraju da dokažu na sudu, nemaju taj dokaz. Izgubit će proces, nema veze što će to da bude kroz nekoliko godina. To će biti velika, velika vest. Shvatate? Ali će i oni da angažuju advokate, službaše, koji će da dokazuju da u tekstu ne piše da je on menadžer, nego on uzima iz... Piše i drugo, sama agencija je demantovala da je on nikakve veze imao sa agencijom i da nema nikakve veze sa prodajom futbalera. Izuzetno, izuzetno. Predsjednik je u nekoliko navrata godinama unazad, zapravo svi funkcioneri su često... se izvinjavali javno svojim porodicama što nisu birali, dovedeni su u položaj koji jesu jer su im očevi, supružnici postali visoki funkcioneri i automatski, kao što kažete, postaju i štićena lica, imaju drugačiji život, nemaju normalno detinjstvo, ne mogu da rade ono što bi njihovi vršnjaci radili. Šta da je kaže, meni najgora kletva bila da Bog kad smo bili klinci i gledamo ljude koji se voze na zadnjem sedištu, a mi ko klinci povraćamo uvek sa zadnjeg sedišta i igrao. Ne daj Bože u životu da toliko uspem da moram da se vozim na zadnjem sedištu auta. Evo, ostajem pri tome i dan danas. Dakle, da budem štićeno lice, da me neko čuva, da me neko vozi na zadnjem sedištu, da nemam prava da jedem kokice kad mi se jedu. U zatvoru si. Ti si, dakle, sve u životu možda za nekog dobio, a ti si izgubio ono osnovno, prava na život. Hvala vam, razgovarat ćemo na ovu temu, podsjećajući da je svako nevin dok se ne dokaže suprotno, a onaj ko širi laži i klevete, da i oni treba da odgovaraju, a ne samo da ostane na tome da neko prađe. Vidite, da ne možete još nešto da kažeš, čovječe. Mi smo srećni što Đilasova, Tadićeva i Marinikina deca žive srećan život i što njihovi roditelji ne moraju da im se izvinjavaju ni za što. Hvala vam najlepše.